u čaroliji, a kada se spoje moda, dizajn i arhitektura nastaju u najmanju ruku prava arhitektonska čuda. Naša reporterka Milica Strahinić reći će nam gde se trenutno nalazi i naravno koje novine nas očekuju u predstojećem periodu u oblasti eksterijera. Milice, dobro jutro. Ti si u nekom eksterijeru. Da, rekao bih da sam u pravu. Jeste, Nemanja, upravo tako. Mi se ovog puta nalazimo na Vračaru, ispred jedne veoma interesantne zgrade. Kroz par sekundi vidjet ćete da ova zgrada ima veoma interesantnu spoljašnjost, a moja sagovornica ovog jutra je Marijana Kaštelan, čiji je ovo projekat arhitekta. Marijana, dobro jutro. Dobro jutro. Reci mi, molim te, ova zgrada izgleda fenomenalno, baš privlači pažnju zaista. Ja kad sam prolazila ovde pre nekih par nedelja sam zastala, googlala šta piše na ivici zgrade pokušavajući da dođem do tebe. Reci mi, molim te, kako si došla na ideju za ovaj projekat? Ovako, naš arhitektonski studio Atelijer Kaštelan je prosto bio inspirisan ovim gradskim okruženjem i mirnom atmosferom ove Tikveške ulice. I onda iz toga proizašla ova interesantna fasada. Prosto ceo kontekst arhitektonski je mogao da podrži ovako jedno interesantno rešenje koje je pre svega bilo inspirisano tim prirodnim oblicima. Zato što glavni detalj na fasadi je ta centralni deo gde je apstraktna forma drveta iza koje se nalazi paleta boja prosto koja može da se poveže i na neki način i sa modom jer su to aktualne boje za letnju sezonu. I na to smo prosto dodali neke detalje koje su onako pomalo prolećne letnje kao što su ovi leptirovi, kao da su sleteli na to drvo, lišće i znači neke grane i uz dodatak tih mirnih drvenih površina i staklenih površina stvorili smo jedan onako kompaktan izgled koji onako malo daje akcenat prosto cijeloj ovoj ulici. Prosto i mi investitori, Beomarket firma, se trudimo da svakim novim objektom, jer ovo nije prvi objekat, trudimo se da svaki bude novi, da svaki bude drugačiji i da nekako na jedan suptilan način ovim malim stambenim objektima menjamo lice našeg grada. Koliko se meni čini, gledala sam fotografije na internetu ovog objekta, on i u večernjim satima odiše jednim luksuzom. Imate neke skrivene lampe, gde se one nalaze? Da, one se nalaze konkretno iza ovog centralnog dela fasade i onda, znači, još je više uveče naglašena njena arhitektura, da kažem, i onako ona baš dominira ovim delom, ali onako neki suptilan način. I ovaj donji deo isto je osvetljen i prosto vidi se i to zelenilo prirodno koje smo ubacili u ovom donjem delu venca. I takođe imamo vodenu površinu koja je, kada se ulazi u sam objekat, fontana, žubor vode koja je isto prilagođena i doprinosi unošenju tog prirodnog ambijenta u sam grad. Moram da primetim da je akcenat na terasama, velikim terasama na ovom objektu. Šta nam možeš reći o tome? Ovako, znači to je zanimljivo si to primetila, zato što terase su neki prostori u kojima većinom boravimo u toku letnjih i jesenjih meseci, pošto su topli dani. I terase su onako jako zanimljive da se urede u skladu sa stambenim prostorom i prosto onako to može biti na jedan jako onako lak način, može da se dobije lep ambijent terase. Možemo da damo neki savjet našim gledalcima kako da urede svoju terasu ili šta je moderno ove sezone? Ove sezone su aktuelne te morske palete boja, znači Mediteran, sve nijanse plave boje ili sa druge strane neke nijanse koje su nijanse prašume, znači zelena boja u kombinaciji sa nekim jarkim bojama kao što je na primjer tvoj ruž. I naravno treba voditi računa i prilagoditi dimenzije nameštaja, dimenzije stolova, stolica koje se postavljaju na terase, same veličini terase. A kad govorimo o materijalu, šta je najpopularnije ove sezone? Da li je to, ja sad ne znam, da li je to nameštaj od ratana ili od drugog drveta? Prirodno drvo, znači može da bude prirodno drvo, može da bude takođe i ratan, ali plastika je onako nešto što može da bude vrlo dobar detalj. U jednom samo detalju, da li je to neka mini stolica, sto plastičan, no naravno staklo za neki malo klasični izgled i puno zelenila. Marijana, hvala ti najlepše na ovim informacijama. A ja se nadam da smo mi ovim objektom inspirisali naše gledaoce i nadam se da su oni dobili prave savete kako da najlakše i najpraktičnije urede svoju terasu i provode ove tople dane ovog leta na terasi. Tako da
Potrebno je samo malo mašte, smelosti i kreativnosti i slobodno mogu da kažem da ste već na pola puta. Toliko od moje ekipe i mene za ovo jutro studio. Hvala ti, Milice, veliko na svim uključenjima od 7 sati jutros pa do ovo.